Pa, slagao bi muškarac kada bi rekao da ne voli nemoralne devojke, kao i devojka da ne voli nemoralne muškarce, da se ne foliramo. Ako ne mislimo tako, onda treba da nas bude sramota i kažemo da smo foliranti. Vidim da svi nešto nabrajate, ovo ono, imate da pričate puno, a prvo morate od sebe da krenete. Tako da ću ja nekako, neću nabrojati baš troje onako u glavu, nego ću ići nekako sa strane. Prvo ću odvojiti Milicu i Anitu, pošto svakodnevno provodim vreme sa njima i dalje kritikujem, ne kritikujem, kažem, ne kažem, one to ne jebu 2%. Svoju guzicu samo gledaju da im bude dobro. Kao, naravno, kao, tako i treba nastaviš. Kao što i pokazuju, tako da njih neću tu navoditi. Stavit ću, da kažem, kao neke trojke, četvorke, koš neki. Miljana, Zola, Anita. Po meni nemoralo. Taj odnos njih troje po meni je prikaz nemorala. Kako se menjaju iz dana u dan. Spavati s jednom devojkom, s drugom devojkom. Kako i za jednu, kako i za jednu, tako i za drugu, nemoralno. Miljana, izvini opet, Burazir, ako mogu da završim. Znači. Ne mogu se skoncentrišem, izvinite, evo, stvarno. Posle mi se izvinjavate. Stvarno, Zoko, izvini, isto, evo, samo da završim. Nisam te ometao, zaista. Da, ako mogu. Rodni, nastavi, molim te, sad si naš šunisi od početka da popričao. Izvini. Nisi, stvarno, nisi, nego, ne čujem. Evo, i na kraju sam i to je to, završit ću brzo. Stavit ću i Maja, Bilal, Filip, Alex, spomenut ću i Milicu, ali nema veze. Stavim ja to u koš, tri koša stavljam, nije ni bitno. Stavljam, mislim da je to isto nemoralno, to menjanje, kenjanje, levo, desno, napred, nazad, ne znam ja šta. Da ne palamudim, svi znate da je to nemoralno. Sad vi ste ponosno svaku nabrali, ja sam samo stavio kao koš. I moram da spomenem, iako sam u korektnim i dobrim odnosima, kao i naravno i s ovim ljudima, ali neko izlaganje nekih stvari iz prošlosti i jedno o drugom pričanje. Iako ja bih ga na tom smo mjestu da jesmo, nemamo drugo oružje, to je isto po meni neki nemoral, mislim da ne treba to, tako da ću i taj koš staviti i Zvezda na Anu i Anđelu i to je to. Hvala na pažnji. I kao što kaže moja bivša drugarica Jovana, najslađi za kraj, izvoli. Uj, što bi mi kompliment. O, je divan vođa neki. Najdivniji. Bilale, devojka ti je dala kompliment meni. Ne znam da li će da se iskompleksira Biki. Ja mu nisam devojka, ja sam mu drugarica. Samo da mi se Biki ne iskompleksira. Neće, ne. Neću ništa, majke. Da. Najslađe. Najslađe. Hvala puno. Volim komplimente. Nije, novo je. Mogu da sada nastavim. Pošto su moji dragi ovde za drugari pričali to što ste pričali na početku, ja bih volila 2 minuta, evo, da bit ću kratka, trudit ću se. Zanimljiva jako tema. A mogu da, sad ti pričate ispred mene, imam potrebu, mogu da tražim od zadrugara koje poštujem poštovanje, od ovih kojima ne poštujem ne moram. Tišina priča moja bivša drugarica. Tako je, hvala Anita, puno. Zahtevam apsolutno tišinu. Hvala, evo. Priča Anita će da mu da mali. Mali budžet, tako je. E, što se ti, Neco, Peco, ja ste slušala. Što se tiče ove teme, isto kao za prošlu, ja uvek navodim, vodim se po meni kako se ko ophodi. Ovo, znači, ne pada mi na pamet kao ni prošlo da komentarišem. Što se tiče ove, vidim da ste vi definitivno u neskladu, svi koji ste danas komentarisali onako po meni, kako ko, neko manje, neko više. Ja sam u skladu sa svojim neskladom. Svesna sam i svojih i vrline i mana, tako, Žaki? I nosim se sa time. Ja ću vam reći da se od mene istina sva skoro zna. Ono što ne treba da se zna nije za ovde, ali kad god me optužite za nešto što je lažno, na to reagujem. Ali da šta da komentarišem, poremećene osobe koje imaju izrazitu želju za seksom i da kao to osudim, da komentarišem. Da, znači to, da komentarišem neko, šta čekajte, evo ja sad pokušavam da kažem svoje, a razumem da izazivam neku pažnju, pa ono, imali ste prilike da pričate, imam ja svojih 2 minuta. Ja te slušam, to je najbitnije. Da, da komentarišem neko ko je ovde došao u reality, a recimo napolju ne živi život kako treba, na primjer isto je sklon porocima, nečemu kao što sam ja, pa ovde sada
to što komentariše nešto. Znaš, tako neke stvari da komentarišem ne pada mi na pamet. Svako za mene ima neku stvar gde mogu da uperem prstom. Ko što mogu da kažem da je neko moralan i ima vrline, tako mogu da kažem i za mane i za ponašanje. Sad ja tu opet da kao stepenujem more, ne more, pičke mater, ne pada mi na pamet. Dajem sebi za pravo jer sam se u mnogim situacijama u kojoj su neki ljudi sada našla ja. I mogu da komentarišem situacije, ali da upirem prstu i dosuđujem, neću. Imam pravo i neću. Tako mi isto boli kurac da li će da me hejtuje neko napolju na društvenim mrežama ili osuđuje, zato što matora nije tobože navela i išla je linija manjeg otpora u realitiju. I za to me baš boli kurac. A isto me tako boli, a reći ću Svetislava, neću K, ovaj, ne sme na televiziji, čula sam to da se priča. Šta ćete da mislite generalno o tome kakvo je moje ponašanje, jer to sam ja. Sami birate, mislim da treba da gledamo kakvi smo jedni prema drugima ovdje. Ljudi, neke druge vrline i mane, a ne to da li neko bilo što radi. To kad su ovdje teme, kad komentarišem u emisijama, kad dođe voditelj da kažeš svoje mišljenje, da, sad ja tu pretjeram nešto jedan govna, moram da pohvalim svog kolegu Brendona, svaka ti čast na izlaganju. Sviđa mi se, volim što su drugačije izlaganja. I to je to u principu, ići ću čuvenom linijom manjeg otpora, neću da, zato što ima mnogo ljudi koje bi navela. Da pozdravim samo Erminu, hvala ti što si takav drugi prijatelj za sve što činiš i sve, evo i od Janjuša i od Ivana i od svih ljudi ovde. Da zahvalim ljudima koji su me pozdravili kod Miće na rođendanu, porodici. Da. Da. Naš potpisan bio ovaj. Veliko hvala Nebojši Bojević, veliko hvala Bancu Jovanoviću, bratu Goranu, veliko hvala Makaroni, Baroli, Mojom Dokasu, veliko hvala Porosi Karić, Stefani Osman, veliko hvala svima vama koji se poslužili da budu takav kakav jes. Divan ti je. I veliko hvala moju supruzi Snežani i Sari, volim vas najčešće na svijetu. Vidimo se za 3 mjeseca. Još jednom hvala Bane, volim se ko braća, Makarona, volim se, hvala. Hvala i Nebojša, Larin. Porodici i naravno teta Dragici, niste trebali, ja sam se malo šalila. Dobro, svi koji su neću sada dogovlačim i to je to. Tako da, navešću osobe. Verujem da će biti mnogo zanimljiva podela budžeta. Evo, radujem se, tresem se već. Hvala Đuki za voća, Ljubice, brat. Đuka, hvala mnogo. Tako je. Navešću moju droljanu, moju kurvećetinu muškog roda, Necu. Čuvenog tiktokera. Maš droljo, ne moram. Tako je, navešću Necu. Navešću mog prijatelja Brendona, zato što smatram da smo ti ja nemoralni i da se jako dobro nosimo sa tim. Nešto možemo promenimo, ali manje više. Pošto mi Sofija Una nije tu, moram da odaberem neku LGBT drugaricu. Ne znam koju bi, ali ima mnogo. Manje više ste sve. Da, čuvena make matora. Navešću Anitu. Eto, ali ne zbog toga što imaš, što si to nemorala, nego zato što si LGBT drugarice. Hvala bivše drugarice. E, sada stvarno najslađe za kraj. Što neću dužiti. Prvo mesto Šarmen, drugo Marko Denka i treće Neca. Neca je osoba koja je najviše ispipkao ovdje devojaka. Slažem se. Šarmen je do 8. marta tvrdila i plakala za Janjušem da se sviđa Janjuš. Na njegovom rođenu je samo bilo uz njega. Posle dva dana ti se sviđa Jovana, ljubiš se sa Jovanom. Kako sam još Marko DNK, pored svoje žene, ovdje muvaš dve, tri druge devike. Mislim da ti to nije u redu i da trebaš da poštuješ svoju suprugu. I to je to. Sastanak je završen. Ajde, koperi da nam Anita deli.